Prvo ćemo da rešimo jedan red. Ist, šta nam je ovo? Slika. Nije slika, nema slike. Ram. Šta radimo? Istra. Istra. Šta je ovo? Mreža. Nije mreža. Šta još može biti? Istraživanje. Žica, bravo. Istra. Živa. Istraživači. Bravo, istraživači. Odlično. Odlično. Da li vi znate ko su istraživači? Istraživači su ljudi koji istražuju pećine, vodopade i to. Da li moraju da istražuju samo pećine i vodopade ili Razne mogu nešto drugo? stvari. Razne druge stvari. Danas ćete upravo vi biti istraživači. Istraživat ćete određeno blago koje se nalazi u jednom delu dvorišta. Vi morate da koristite različite načine kretanja i različiti zadaci nam se postavljaju na putu do tog blaga koji ćemo mi tražiti i pratiti njihova uputstva. Hajde sada vi kreti sa mnom i svi iza Juce da stavimo dvoje po dvoje. Zadatke? Čekaj da pogledam. Kakve zadatke? Možda ima nešto, čekaj da vidim. Da nije ovo? Jeste. Dobro. Šta kaže Jeca? Tiha matematika. Aha. Jel mi to znamo? Da. Ajmo. Hoćemo li onda na sledeći zadatak? Da. Ajde. Laganim korakom u paru izaći ispred stepeništa i skreni desno. Kod prvog drveta nalazi se zadatak na zelenom ključu. Kada rešite zadatak, možete uzeti plavi papir sa uputstvom za dalje. Reši zahvalno. Duge uši, kratke noge, one pamte staze mnoge, mene jure redom svi, sove, lije, lovci, psi i kad spavam to jest, ležim ja sve, mislim da bežim, eci, peci, ja sam mali. Ide do sledećeg drveta, gde se čeka novi izazov. Svi zajedno otpevajte pesmu Dobro večer, smo se upala sam cela, ti mi dala malo vode, samo buta jedan. Hoću, drage volje, voda nije skupa, kad ti predam, evo ti je, evo cela čupa. Hvala, susedice, Eva se razvaži, kad vam od nas to zatreba, samo meni kaži. Činjeno do krave, doći ćete do sledećeg zadatka. Šta je kretanje? Hajde da vidimo decu, ko će nam dati odgovor na pitanje šta je kretanje. Skakanje. Šta još? Trčanje. Još? Skakanje. Još? Puzanje. Bravo. Bravo. Hajde sada da svi vidimo kako ćete se vi popegati Gorica brda. Sa desne strane nalazi se drvo, puzeći, dođi do njega. Pronašao si izgubljeno blago sa kojim ćeš se poslužiti kada uradiš samo još jedan zadatak. Koje oblike kretanja pominju u tekstu?